Merijema Ali Hođić, 16 godina, Sarajevo, Bosna i Hercegovina. Slušamo ovu mladu, talentovanu devojku. Dobro veče, tugo suđena. Takva još nije rođena. Pod ovom kapom nebeskom, pod ovom šatrom cirkuskom i mojom dušom bosanskom. Dobro veče, dragi drugovi. Kiše što te nemam više, da Bog da nikad ne prestale. Ako su hladne zore što lome prozore, da Bog da nikad ne svanule. Kad me i ti ostavi, kad me i ti izdade, kad me i ti za ovu devojku iz Sarajeva. Mnogo jak tekst ona ovde izgovara. Da li je uopšte svesna toga šta peva? Možda će je to žiri pa je, i pitati. Evo, da. I glas od Marije tako da... I to je ono što smo čekali. Marija je razmišljala, ali ipak pre druge pesme dala joj je podršku. Sada Ivana Selakov, tek sad. Osmeh nacrtaj, to je ono što ti dobro ide, laže tvoj fah. Doko išla sam za tobom, u pustinji tvog srca izgubila sam dah. Na prozoru vidim taksi, u njemu tvoje lice. Ne čekaj, neću doći, prezirem izdajice. A ti tek sad o meni najlepše pričaš svima, da Bog da bio tužan dok legu sreće ima. Tek sad o meni čuće što nisi znao, pogrešnoj ženi na žulj srca nisi stao. Pa ona je najbolja večeras, jel da? Pogledaj, sve glasove osvojila, jel ti voliš da pevaš? Či ti jednoga dana. Evo ti ljubav, evo ti prošlost, neću da robujem. Evo ti sve u svoju samoću se zaljubljujem. A ti tek sad o meni najlepše pričaš svima, da Bog da bio tužan dokle god sreće imam. Tek sad o meni čućeš što nisi znao, pogrešnoj ženi na žulj srca ti si stao. Ti tek sad o meni najlepše pričaš svima, da Bog da bio tužan dokle god sreće imam. Tek sad o meni čućeš što nisi znao, pogrešnoj ženi na žulj srca ti si stao. Ma bravo za vašu ćerku, ona tako zrelo izgleda. Da, jedna mlada devojka, devojčica, devojka, predstavi se. Ja sam Merijema Ali Hođić. Kako? Merijema Ali Hođić. Tako, polako. Imam 16 godina i dolazim iz Sarajeva. Bravo. Merijema, znači, devojčica. Merijema. Samo moment. Merijema,
Ti si bila na onoj audiciji za neke nove klince, je li tako? Jeste. To je bilo pre jedno 6 godina. Jesi ti pevala onu pesmu Zorice Brunslik? Jesam. Tad... dobro. I kako si pevala narodnjake? Sve pam top. Šta si sad prešla totalno u pop? Pa, odlično. Može ona sve. Može ona sve. Odlično. Čekaj, pustite da kaže. Pa volim ja sve pjevat. Tako je. Nekako mislim da sam ja ipak za pop. Za pop. Da. Sada pitam. Kaži. Mirjama, jesi ti bila pre jedno 2 godine ili nekada u nekom, si se takmičila negde? Pa ja sam 3 godine u nekim novim klincima. I to je jedino mesto gde si ikada pevala? Jest. Na televiziji? Jest. Jest. Dobro, jest. Da. 3 godine, ona se školovala ovde u ovom studiju, na ovoj sceni. I evo, jedva je dočekala da dobije godine da može se takmičiti u Zvezdama Granda. Yes. Jesam u pravu, a? Jesam to! Pa jesmo vam svaka ti je. Dobro, ajmo u backstage malo da vidimo. Ko ti je tamo, Mirjama? Otac, majka i sestra. Otac, majka i sestra. Ali njega ovim putem pozdravljam. Koliko li ste puta bili u tom backstage-u? Mi smo ovde domaći. Šta ste? Domaći? Domaći, domaći. Da, pa 3 sezone i ovo je sad 4. kako vas vidimo ovde. Tako je. Mi znači ima osnovnu školu, to je sigurno. Da. 4 godine su tu. I mogu vam reći da nam je jako lijep. Jeste. A koliko male ima godina? A ona ima sad 6. Ajde ti nam kaži, Lutko. Imam 6 godina. Godina. 6 godina. Kako je pevala Seka? Lijepo. Lijepo, da. Lijepo, ne. A šta peva bolje, narodnjake ili zabavnjake? Ko će da nam kaže? Evo majka. Pa ja mislim da su zabavne pjesme više koje leže njoj. Tako je, majko. Dobro. Od koga je nasledila talenat? Pa nema niko u porodici da se bavi aktivno muzikom, tako pa da... Pa je li ona vaša? Kažu da jeste. Jeste. Šalim dobro. Se malo. Sali, samo da pitam nešto. Možeš? Mirjama, jel sam ja poludela ili si ti bila na audiciji za super talent u Hrvatskoj? Jeste, jeste. Jesam. Pa znači nisam poludela, znam šta te pitam, setila sam se, znam ko si. 2019. godine je bila na audiciji super talent u žiriju u Zagrebu, gde su kolegi iz žirija bile Maja Šuput, ne znam ko je još tamo bio. I upukucam sad, Mirjama Ali Hodžić. Tako. Pa nisam luda. Nisam luda. A zašto to znam? Zato što je molitvu pevala. Tako je to tada do mene stiglo. Ili šta? Nije ljubav to. Nije ljubav, neka pesma je bila, da. Dobro, okej. Okay. Znam da su tamo pali u nesu. E ti to samo tvrdiš pazar da bi tebe Mirjama izabrala. Ne, ne, ne mora, ne mora. Šta? Samo sam se setila. Samo sam se setila. Aha, dobro. Dobro, biraj. Imaš 7. Nemoj me, Marija. Idealno. Pa znala sam. Znala sam. Pa dobro, ne ide svako kod toga želi. Pogrešila se ili nema veze? Ma nema šta, ona je zbog Marije i došla ovde u takmičenje. Dobro, došla vam da. Dobro, došla vam. Dobro je, to je to, dobila si mentora svog. Što si želela, to si dobila. To si dobila. Što si htjela, to si dobila. Da. Ajde, zdravo, prijetno. Srećno.